pitanjima, znači nema ništa. Pa ništa, evo, poruka po reprezentaciju, kakav je osjećaj sad, jesi se razbudio? Da, pa osjećaj je fantastičan, prezadovoljan sam, preponosan, jako srećan što sam ponovo tu. Nekako sam ajde imao za cilj da pre svega da se vratim, uporavim, da vratim nivo svoje forme, a onda da pokušam se vratim u reprezentaciju i eto, jako sam zadovoljan što je sve ispalo tako kako jeste i što sam tu danas. Selektor te pohvalio, kaže da si lider koga svi prate, koliko ti to znači? Pa, hvala mu prvo na lepim rečima. Pa naravno, mislim, ja sam neko koji uvek se vodio time da bi nešto postigao, moraš da daš celog sebe, sve od sebe. Imamo svi uspone i padove, imao sam te neke pehove kao što je bila ta povreda, ali sam izašao iz nje još jači, ja mislim upravo iz tog razloga što nisam odustao i što sam dao celog sebe, tako da eto, ljudi to prepoznaju, hvala selektoru na lepim rečima. Moje je da nastavim tim putem i da doprinosim i da opravdam svakako poziv koji je došao. Selektor mi je također rekao da nije bilo povrede pred mundijalu Kataru, da bi verovatno igrao, da li sve ili neku utakmicu. Da li očekuješ, da li vidiš sebe sad među starterima u Nemačkoj? Pa dobro, to je svakako više pitanje za njega, ali mislim da svaki od nas koji je ovde očekuje da igra. Mislim da su svi momci imaju želju da doprinesu, da budu deo tima, da igraju. Konkurencija je dobra, hvala Bogu, eto, svi smo zdravi. Nije situacija kao pred Katar, tako da na selektoru je da odluči ko će igrati. Kako ti se čini grupa u Nemačkoj? Pa dobro, jako teška grupa. Znamo da Engleska je jedan od favorita. Ali dobro, imamo svoje šanse, ima realno. Biće realno po meni borba za drugo mesto, čak imamo i opciju za treće, tako da mislim da imamo razloga za optimizam. Mislim da samo treba pogledati ono samopouzdanje koje je plenilo pre odlaska u Katar i da budemo ekipa, da budemo tim i mislim da onda imamo šanse. Na planu tog samopouzdanja, koliko je bitan rezultat utakmica u Beču i u Stokholmu? Pa naravno, svakako da jeste, nema neki rezultat kao rezultat značaj, ali na psihološkom planu svakako da jedan vid priprema pred utakmice koje prestoje. Ubeđen sam da ćemo biti maksimalno motivisani, spremni i na kraju krajeva to su samo dve utakmice pred Evropsko prvenstvo, tako da nema kalkulacije. Opet, neće to biti 100% pokazatelj onoga što će biti na evropskom, ali sigurno da su utakmice jako značajne. Igra u odbrani je evidentno bilo problem Srbije u poslednja dva ciklusa, posebno ovom poslednjem i na svetskom prvenstvu. Može li se nešto promeniti nabolje na evropskom prvenstvu? Pa nadamo se, da. Svakako da je stabilnost i kada teže primaš golove, da ti mnogo lakšava posao, tako da na nama je da radimo, evo već koliko smo tu, tri dana, dosta je bilo akcenta upravo na tome i pretpostavljam da ćemo dalje raditi jako, jako puno na tome, tako da se nadam najboljem, jer imamo kvalitet, ali jednostavno nije dovoljno da se brani ni dva, ni tri, ni četiri čoveka, nego jednostavno moramo svi radimo kao ekipa, tako da mislim da ćemo raditi na tome koliko je ostalo dana i da ćemo dati sve o sebe da bude kako treba. Imaš li eventualno neki detalj, pošto ga je i Stojković juče na konferenciji pominjao da se dosta radilo ovih dana na pomeranjima, pozicioniranju, markiranju, kako god, pa da nam ti otkriješ kako bismo Srbiju mogli da vidimo u tom defenzivnom pogledu? Pa dobro, to su jednostavno neke taktičke stvari koje mi kao igrači koji dugo igramo na visokom nivou znamo. Jednostavno to neke stvari koje zahtevaju vreme da se ekipa uigra. Prosto, eto, to je malo i manje samopouzdanja, malo neuigranost, ali mislim da imamo sada da smo uvideli zapravo šta je najveći problem i da ćemo raditi na tome i nadam se da će biti bolje. Tako da nije nikakav garant, ali jednostavno kada znaš
kada vidiš odakle imaš neki problem i kada radiš na njemu, ubeđen sam da u najmanju ruku mora biti bolje, tako da nadam se da će biti u našem slučaju. Ti si jedan od tri predstavnika naše Super lige u reprezentaciji Srbije, ipak nije tako loša liga kako se možda govori. Pa ne znam ko govori, ali ja sam dosta puta rekao, ja sam bio 10 godina u inostranstvu i kvalitet naše lige uopšte nije takav kakvim se predstavlja. Zapravo mislim da je najveći problem sama infrastruktura i tereni, uslovi. Drago mi je da je počelo se radi na tome, videli ste finale kupa kako izgledalo lepo, kako su dve ekipe izgledala evropski, kako je navijanje bilo evropski, kako je sve bilo na jednom, da kažem, evropskom nivou. I to je ono što ono malo neophodno da dignemo naš nivo kvaliteta fudbala u samom startu 30-40%. Jer ne možete očekivati da nivo igre bude dobar ukoliko uslovi ne dozvoljavaju. Tako da na samim tim mislim da je dobra stvar što smo počeli da pravimo nove stadione, što poboljšavamo uslove i mislim da treba da nastavimo tim putem jer imamo kvalitet. Evo sam selektor bio je, gledao je utakmice, mislim da imamo kvalitet, samo jednostavno eto treba da se poradi nekim stvarima i mislim da će to vremenom doći, da će biti sve bolje i bolje. Imamo više predstavnika u Evropi svake godine, mislim da se i tu pokazujemo i da treba da težimo ka tome da budemo i tamo kompetitivniji nego što jesmo sad. Kakve su očekivanja od evropskog prvenstva? Postoji mogućnost da se nadmaši uspeh od pre 24 godine kad smo igrali četvrtfinale? Pa dobro, ajde. Naravno, sada teško je komentarisati šta će biti. Da će biti na nama je da svaku, i mislim da je to posebno jedno takmičenje, da ćemo mi biti maksimalno dati sve od sebe. Znači, to je prvenstveno glavno, imamo veliku odgovornost, predstavljamo naš narod, našu zemlju, dres koji nosimo je težak, tako da samim tim moramo biti maksimalno posvećeni i dati svoj maksimum. Sad, rezultat kakav će biti, da li će biti dobar, ne, opet, ja se nadam da će biti dobar, ali po meni najvažnije je da kada se prvenstvo završi, da ne bude žali da li smo mogli ili nismo mogli bolje, nego da jednostavno kažemo da smo dali sve od sebe i to je to. Hvala puno. Očekuješ podršku na stadionima tamo i jer imaš pozive od prijatelja, rodbine, za karte? Da, pa sigurno. Ja mislim da će biti fantastično. Traži se, da, mnogo ljudi me zvalo, samo što se tiče karata i ja očekujem, kao i uvek, da naši ljudi, da će doći, da će stadion sigurno bez sumnje, da će biti pun. Očekujem lepu podršku, ambijent, sve, mislim, to nije upitno kada je u pitanju, pogotovo sada, evropsko prvenstvo. Mislim da treba da uživamo, treba da budemo svoji, da damo sve od sebe i na kraju da ne želimo ni za čim, prosto da. I ja mislim da je to put kojim treba da idemo da bi napravili rezultat. Eto, jednostavno, to je ono minimalno što moramo da uradimo. Koliko je važno što veliki broj igrača dolazi sa osnovnim? Pa dobro, jeste. Svakako to je nešto što ti daje samopouzdanje. I mislim da velika većina igrača igra konstantno u svojim klubovima, tako da imamo kontinuitet, to je jako važno. Pripremljeni smo, zdravi, hvala Bogu. Tako da, eto, ja se nadam da sad idu ove dve prijateljske utakmice gde ćemo, što se kaže, zategnuti pred Englesku i to je to, ćemo da vidimo. To je to. To je to, a? Hvala. Hvala. Ćao, ljudi. Ćao.